권리를 이런데 누가 하시게 해! 알아! 제가 하는 수업이 있어요. 오늘 나는 백수들아! 오늘 나는 백수들아! 오늘 백 Ne interesuješ me, bre, neću ovo da mi se dešava u životu, bre. Teo te hvatam da te, šta? Majmune mari, bre. Ko je to ružno? Ko si ti da govoriš da je to ružno što ja njemu uradim? Nije bilo ko. Nemoj to da govoriš bilo kome, kao za drugar. Nije on bilo ko. Ja bih to držala u sebi. Okej, ja te to razumem. Ali nemoj da skačeš na mene. Možeš da mi kažeš sutrana tako nešto. Okej, odreagovala si u trenutku, ja sad to... Okej, mogu i to da razumem, ali sad ti govorim. Nemoj da se miješaš, zato što to je između mene i njega. Nije on bilo ko i za drugari i bilo kome da sam radila i ne bi bilo kome, ne bi nikome tako nešto radila, njemu sam radila i ti to vrlo dobro znaš zašto. I pritom bila sam vrlo nežna. Bila sam vrlo nežna. I nije mu ništa. I pritom nije muta, može sam da kaže, pritom je i vratio Tanja, tako da mi je, eto, kvic moj, pošto sam sva od Denivića, mesnična. Naravno da ne bi mene on nikad udario, ali ja sam samo zalepila, dupli Tanjer. Zaslužio mnogo gore, nema šta se uopšte da se pravdam, bilo šta sam ti gore, nema se mešaš u to i to između mene i njega i ružno je to što se ti mešaš, a ne što sam ja njemu radila. Okej, ja se ne više čutim kao to. A on je muta, može meni sam da kaže. Ja se ne mešam u vaš odnos, to je među vas i kad se svađate, svađate se oko glupa, evo samo, vi se svađate oko takve glupa. Stavite svi glupi. Smišno. A ja sam svojom stane, čekaj ne želim da komentariš, ako kada ne znači komentariš, evo nešto će ja biti pitanje, gaj pitanje, bit će snimak, nešto, ja sklonim se, neću ništa, neću se mišljati zbog njega, ne zbog sebe, nego zbog njega. Zato što je, i zato što smatram da je to ružno i nije moja stvar. Tebi nije stalo, meni je stalo. Ne, ti mene ne razumeš, meni nije da nije stalo, meni je stalo, ja sam s njim provela 5 godina, ne može, pa meni da nije stalo, misliš da ja njemu ponudila nešto da jede, ne u tom smislu, ali kao čoveka, on je bio brate pred mene, podijelio sam sve 5 godina. A ja to... Da mi je stalo do njega. Ne u tom smislu, ali normalno da mi je stalo do njega. Ne može, normalno da ću ja da skočim i da gledam da će da se povredi, tako to, što sam s njim provela 5 godina, pa da znaš da ti komšija je došao ovde. Naravno, ali ja ne mislim baš da bi on sedeo tu mira da je mene moj bišačko tako nabio Tanjer u glavi. Ne, to je druga stvar, ne može da meriš muško da nabije žensko, znači to, a pritom ne možeš da meriš moju situaciju sa bilo kam situacijom. Slažem se to, a ja nisam, ali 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 ja nisam,
Stvarno? Nema vode. Ovdje su kod maca, mislim. Ima u hotelu tamo. Eš, alo, mislim, da ne pominjem celu situaciju, šta se sad... Kako je ovo sve počelo? Ti ustaš i meni govoriš kako je ružno što ja rekao. Mislim, meni je to neshvatljivo. Da si ti ustala i rekla to, meni je to stvarno neshvatljivo. Nemo da se mešaš, nisam na tebe, sam na tebe napala. Ja nemam veze sa tobom, niti se mešam, pritom rekla sam ti zvonu situaciju. Mene to ne zanima. Vaše svađe to, mene to ne zanima. Ne zato što meni nije stalo do njega, nego zato što to meni nije mesto. A možda bi neko bi rado se umešao i tako dalje, pravio zvrčke. Ja verujem i da mogu, recimo, da napravim zvrčku. Ja ne znam šta mogu da kažem. Znaš ti sama kako ide kuće i tako dalje. Ne, ova cijela situacija je katastrofa. Zato što ovde... Vas dvoje se non-stop provocirate, non-stop jedno drugo, aj manje ti njega više, on čuti jer neće da ti kaže jer mu je glupo, jer se hoće da je kriv za to što je uradio, a ja sam tu pored njega, slušam to i treba da čutim i da se kao pravi muda kao sve super, volimo se svi kao super. Kao što se ja ne mešam u to kada on tebe hvata za dupe predavnom i ljubite se i vatite predavnom. Ti misliš da je to lepo? Ja ne znam kad se to desi. Ne znaš kada se to desilo, pa ja te ima hiljadu puta kad vodim računa da ti ne vidiš to. Pa prvenstveno to što imate seks u sobi gde sam i ja, meni je to ružno. E, to je bilo jedno. Ne, ali ne, okej, ali meni je to ružno. Ali to, ali ja ništa, jel sam ja rekla nešto? Jer ja, kada vas dvoje, ja sam onako, mislim, ako vama nije neprijatno, okej, ja nisam ništa komentarisala. To je vaše. Ja se ne mešam u to, a ti misliš da je to lepo. I onda ti ustaš i meni govoriš kao ružno, to što... Ja imam pravo potpuno da uradim šta god. Potpuno pravo. Jako je ružno što ti meni ustaješ i govoriš tako nešto. Jer ja se ne mešam u vaš odnos. Ne mešam se u to šta vi radite i tako dalje. I to što vi ne shvatate neke stvari koje su ružne koje vi radite, to je vaš problem. Ja shvatam, ali ja ne ustajem i govorim, e, znaš, nemoj to... Ja mogu da ustanem i da te... Ti imaš 21 godinu. Mogu da ustanem ovde da te postidim za neke stvari koje radite zato što ste... Znaš i sama. Ali ja to ne, mene to ne zanima. Nemojte me hvatati za takve stvari. Ali ja to, mislim, ne možete ne isprovocirati zato što ja to nikad ne bi radila, jer ja sam tako osoba. Ali nemojte to da radite. Nemojte da ustaješ i da govoriš da se mešaš u moj njegov odnos. Dobro, nikad više, obećam. Ma ne, ovo je... Mislim da nikad više neće biti ovakve igre. Ti me ne prebraniš ti ovo, ti ono, ili neko kod gledalaca ti ovo. Znači, od sad samo čuti... Ko da ne prebrani? Ne, bilo ko. Ne, bilo ko. A ne, čekaj. Bilo ko. Sašta, meni je sve čisto tema. Nije on mutar. Biću ovo da... Nije on mutar, što ti imaš njega da braniš. Izvini što sam te rekla. Ne, sad kad bi ja ustala i kad se posjeti, kad je tek njemu dođeš lupi šama, što ja treba da kažem, a obri, ja sam njegov žena, što ti njemu lupi šama. Pa, ete. I sad svako bi rekao, pa da, on ima pravo to da kaže. Pa zar ne? Šta ja imam da ulazim u to? Lupiti njemu šamare, šta mene boli uvo? To između vas dvoje. To ako je on mutav i njemu je to tako super, da ti njemu lupi šama, nije prvi put kad sam ja bila spolja, ti si mogla. Ako je on to njemu okej? I ako je njemu okej da meni ništa ne kaže, pa ti njega pusti onda. Ako on ima tebi nešto da kaže, on će tebi reći, ne moram ja da mu kažem, je Slobodane, ružno je što ti luna lupi šamar. Pa za nije, to nije ružno, tako? Jes. Pa šta onda? Jer ja treba njemu kažem, to je jako ružno luna što si radila. Ja sam pomislila i smatram da je to jako ružno, ali opet smatram, to je vaš odnos i ti imaš potpuno pravo to da mu uradiš kao što imam pravo i ja. Radila sam to što on pre toga nešto mnogo ružno uradio. A jeli, a šta, meni je, oblaci su i medvedići su leteli oko nas i ništa mi je ružno nije uradio. Ako je nekom ružno uradio, uradio je meni. Šta bi mu ti uradila, molim te, se nemoj mesto. Daj, nemoj se lažemo. I ja sad treba bi trebalo da dođem i da kažem, jel, ono nemoj da mu upaš amas. Kao što ti meni kaže, nemoj da, mislim, pritom je ovo bila igra. Koja je, igra u slučaju, bila tako baš zabavna u tom smislu. Da je zabavna, svi se pobili. Dobro, to, mi smo dobro još i prošli. Tako da ne, mislim, kad bi ja krenula sad da krenem da nabrajam šta je sve ružno, mislim, nemaš nikakvo pravo da mi kažeš tako nešto. Nikakvo pravo. Ja možda imam neko pravo da vama nešto kažem, ali se ja ne mešam, jer mene to ne zanima, jer sam tu ispod mog nivoa, zbog njega to radim. Zbog sebe, zbog čistog srca, zdravog razuma, jer smatram da je to potpuno nepotrebno. To je vaš odnos. To da će onda lupa, to je ružno, mislim što, ne je ružno to zbog njega, da se ne povredi. Ali, ajde, ja sam bila kod ginekologa pre 3 dana. Može da kaže što god želi. Ako njemu odgovara i čuti,
kao što ti kaže, on neće tebi da kaže. A kao što tebi čuti i ustane sutra dan i kaže, da, mi to tako, de, ti ne mogu kažeš, ne znam ja. Prodivaj ga kako govoriš mu ovakva reč, i on ti kaže, ma ja te ne mogu tako u afektu, i on kada to je tako super, i vama super. Vama super, meni je super isto, to je baš odnos. A da nije tako? Pa videla. Ja si sad je objasnila poslu, bre!